Ono su ovde na stadionu Kranjišova dva prijatelja su ovde, ne idu nam vremenski uslovi, ali prijateljima ništa ne može da smeta. Zoran Stojčev, koga znamo, Zoki, dobar dan. Dobar dan i vama. E, ja ću te zamoliti da predstaviš tvog prijatelja. Gospodin Pavlin Kovačev, inače predsednik ekipa regije Burgas iz Bugarske, a ujedno i predsednik fudbalskog kluba Sveti Nikola, koji se takmiči u četvrtoj ligi njihove diviziji Bugarskoj. Danas će se odigrati jedan fudbalski meč sa podmlatkom uzrasta do 15 godina. Juče je bilo do 19, odigrali su kako su odigrali, ali i sada uslovi nisu baš idealni, ali dobri su. Kako oni tako i... Kada ste bili u studiju kod nas, vi ste rekli da je ovde prijateljstvo, saradnja i humanitarni onaj deo. Dakle, sve se steklo i sport. Tako je, naše prijateljstvo traje već 6-7 godina. Mi smo njima gosti 3 godine na jednom humanitarnom turniru gde učestvuju policajci iz Bugarske, a zadnjih godina i Srbije, Makedonije, Rumunije i Grčke. Sav prihod koji se prikupi ide deci i policajaca poginulih u službi, jedan dobar moment. Ujedno smo razgovarali da se napravi neka uzvratna poseta, da njihov klub dođe u pripremnom periodu da odigra neki meč sa našim momcima ovamo, sa našim trenerima. Izašli su u susret, naišli na razumevanje, svi zadovoljni, što je nama i cilj.